Sve više detalja izlazi na videlo. Večeras je voditelj Darko Tanasijević ušao u Belu kuću povodom izbacivanja. Ove nedelje nominovani su Anđela Milenković Anakonda i Marko Njušević Janjuš. Darko iskoristio priliku da porazgovara sa pojedinim zadrugarima o situaciji u Beloj kući. Darko je šiša bar u gosti u Maju Marinković. Kod mene Darko uvek neki haos, dobro se držim, pozitivna sam, neću pasti, idem sam unapred. Vladimir je mene i Janjuša stavio za potrčke u izolaciju. Nas dvoje nismo pričali, zakačili smo se par puta, ali to je to. Nije naš odnos raščišćen. Naše emocije ne mogu tako lako da se ugase, ali ja nikada ne bih mogla da pređem preko nekih stvari. Nije ispao čovek prema meni, on mene jeste voleo, mislim da me voli još uvek, ali njemu je normalno dete na prvom mestu. Njemu je žena branila da viđe dete kada smo on i ja zajedno, rekla je Maja i nastavila. Ljubav između njega i njegove bivše ne postojile, dete ih spaja i morali su da nađu zajednički jezik zbog toga. Mislim da Janjuš nije iskren, on krije da ima emocija prema meni. On laže da je bio najbolji od mojih momaka, ja sam više bila muško u toj vezi. On je muvao i devojke kada je bio sa mnom. On je to uradio ženi koja mu je rodila dete, što ne bi meni, rekla je Maja. Meni je odvrtno što on priča onako o meni i nama. On se ozbiljno zadužio jer se kockao, mislim dao i on detetu pare, ali se kockao dosta. On meni nije dao dinara za stan u kom je živo sa mnom. On je mene proveravao, čačko moj telefon na svoj krio. On je tražio da čita moje poruke, a svoje brisao. On mene nikada nije udario sve snage. On i ja smo se potukli par put i on je mene maltretirao. Videli ste svi modrice, nisam nikada htjela da ga prijevim, a on je meni tada krenuo da zavraće uši. Nisam htjela to da uradim jer on ima dete, rekla je Maja. Darko je pitao Maju da prokomentariše to što je Janjuš rekao da želi da se pomiri sa bivšom ženom. Nije mi jasno kako on hoće da povrati svoju bivšu suprugu, a meni poklanja medvediće. On se kleo polugo u mom stanu u svoje dete, a lagao je, ali ako želi da se pomiri sa njom, neka mu je sa srećom. Mada to je meni jako smešno. Mislim da on ne voli nju, već mene, rekla je Maja.